ispod, dok ne uđu ispod nivoa penala. E onda switch. Razumeš? Nemojte rano switch, jer mali je brz, može da probi. Pomaži kad ide ispod, nema potrebe za pomoć. I ono što kažem, nemoj da izlećeš na njega. Ispod i braniš se od prodora. Pa on pomeri blokadu, pa ti još jedan, razumeš? Ne ideš na njega, jer mali to može drive onda. I onda na treći rip pick, kad ga već vrte toko, tu može. Ajde, ljudi! Ajde!